Pomisao na 24. mart 1999. godine kod ljudi izaziva prisjećanje na dan pun straha, neizvesnosti, panike, zbunjenosti. Taj isti dan ponovio se 78 puta zaredom koliko je i trajalo bombardovanje. Trebalo je u sekundi smisliti najbezbednije mesto za sebe i porodicu uz sve propratne emocije koje su se javljale u tim trenucima. Mladi o ovom danu znaju samo kroz svedočenje i prepričavanje svojih najbližih, dok se stariji odlično sećaju trauma koje su preživeli pred vazdušnim napadima NATO snaga. Na današnji dan, kao i svi ostali, gledao sam šta se dešava i šta nam čine i molili se Bogu samo da ostanemo živi. Radio, došao s posla, legao da spavam i majka me probudila, bombardovanje, beži u podrum. Bilo je jezivo, strahovito jezivo. Sirene, i onda deca su mi bila relativno mala i onda su se jako plašile, počelo je. Ono tu sam čuo od Banovaca. Bili smo u iščekivanju, šuškalo se, jel Bože moj, znalo se. I onda panika, ali imaš decu pa ne smeš da paničiš. Dobro da pazim, kad sam se vraćao, posle 3 minuta prve su bombe padali. Sedao sam za kompjuterom i navio da ovo prođe što pre, u stvari ono što je bilo. Pa sam dobio poziv i otišao pakao. Gledao sam u nebo i da ne kažem, ne smijem da psujem. Grelota što su nam radili. Nemam reći. Samo deca su rekao, nemojte se bojati.